Pozdrav, ovo je 20. malo reći jubilarna epizoda video podcasta na filmske teme Prvi red i pošto je tako, ovog puta unutarnog već pominjenog letnjeg režima imamo letnji specijal posvećen našim osvrtima na trenutnu bioskopsku ponudu i pošto je 20. i pošto malo smo u slavljeničkom modu, onda ćemo baviti se našim doživljajima, čak 14 filmova koji su se našli na bioskopskom repertoaru ovih sedmica i to je to. Đorđe? Pa ambiciozno smo to zamislili, pa uskoro krećemo, a čisto da ljudi znaju, pa mislim krenuli smo, ali sa samim recenzijama i sa samim našim osvrtima, a čisto da se zna, da se zabeleži da što se tiče ovih 14 filmova, prvo ćemo pričati o dva velika krupna bioskopska hita. To su filmovi Paklene ulice, Hobbs i Shaw, to je jedan film, i Kralj lavova, i još, znači, 10 filmova koji su na repertoaru, a u drugom delu emisije Prava poslastica, novi Tarantino, novi Almodovar, znači pričamo o filmovima Bilo jednom u Hollywoodu i Bolislava. Dobro, da krenemo od Kralja lavova? Može. To je, znači, lav bez genitalija. Da. Recimo tako. Za početak. Što je veoma važno. Da. Ja sam otišao na premijeru ovog filma onako prilično skeptičan, pošto nisam neki poklonik tih Disneyevih adaptacija. Jeste. Da. Mislim, to je već poznata priča da Disney već godinama unazad praktično svoje animirane klasike obrađuje sada u igranoj varijanti. Da, prebacuje u taj. Da. Mada ovo je sad i pitanje da je ovo igrana varijanta, jel? Ovo uopšte nije igrana varijanta. Koji je koncept? Pa znači ovaj koncept da se iskoristi postojeće mogućnosti 3D i 6D već koje animacije, a da onda utisak bude kao da gledamo igrani film, mada ovde od igranog filma nema ništa, pošto nema ni živih ljudi, a sve životinje su kompjuterski rešene. Da, ali znači ideja da životinje budu realistične, jel? Da. Sa tim jednim izuzetkom, znači genitalije su uklonjene iz nekog razloga koji je samo Disneyu poznat, verovatno da sačuva decu od prizora lavovskih jaja. Dobro, pregani saznanja. Tako da, evo ja ću priznati nešto javno, pa kud puklo da puklo, ja ovu animiranu verziju Kralja lavova nikada nisam gledao, to mi je izmaklo, tako da nisam imao taj reper, nisam imao to poređenje. I da li moram? Tako da, u tom kontekstu, meni je ovo prijalo prilično, nisam imao neka očekivanja preterana i priča mi je bila manje više nepoznata, mada je to šablonska priča, nema sada tu nekih iznenađenja. Tako da, gledali smo ovu nahovanu verziju na srpski, koja je pristojna, rekao bih, mada i ova engleska originalna ima neke baš jake adute, tipa Beyoncé i tako dalje, Danny Glover. Dobro, ovo mi se i sa pesmama, pošto su sve pesme prepevane. Prepevane su, jeste, da, na srpski. A na soundtracku se očigledno radio jako ambiciozno. Koga si ti ona na samom početku prepoznao kada je zapevao? Ova pevačica? Ne mogu da se setim. Nije Aleksandar Radović, nego... Tanja Banjanin. Tanja Banjanin, jeste, da. Znači, onako potrudili su se da to dobro zvuči, a Disney se potrudio da dobro film izgleda. Sad, da li je ovo savršen film za porodicu? Pa ne znam, mislim, pretpostavljam da jeste. Jeste. To je tako, ta neka, epska priča, epskog zamajca sa dosta komičnih elemenata. Ovo je kao blago komično, uprizorena, usrednjačena neka varijacija na par biblijskih motiva i to je sasvim u redu za, kao što je bila i ova samocrtana verzija, ovo je baš porodična zabava. Jeste. Predugačak je to definitivno. Da, ali kao kad se sve sabiri oduzme, to je kao u redu, pristojno, može da se pogleda. Ja ne vidim razlog postojanja konkretan ovog filma. Ja vidim. Pošto sve i da puste Kralja lavova, inicijalno Kralja lavova, on bi uvek bio hit. Pa dobro, ali mislim, pazi, film je već zaradio preko $1 milijarde. Dobro, ne može što znati kada krene, znači može se predvidi nekad i omane, ali ovo je zapravo prilično dosledna varijacija na već viđeno u ovom baš strogo animiranom filmu ili old school animiranom filmu. A ovde u Kralju lavova imamo sve to samo uz upotrebu ove napredne tehnologije koja u trenutku prvobitno Kralja lavova nije ni bila dostupna, vjerojatno nije bila. Druga vrsta animacije je potpuno bila.
Tako da ovo mi deluje prevashodno kao ne samo updateovana verzija, nego mi deluje kao što bi bilo čudno imajući vidu da je to Disney, da Disney već ima neku svoju reputaciju. Ovo mi deluje kao neki portfolio, znači film koji pokazuje trenutne mogućnosti produkcije da se bavi i ovakvom vrstom zahtevnog sadržaja u smislu animatorskog rada. A inače sam po sebi film potpuno pije vodu, mislim da deca mogu da se da se vežu za to što vide u filmu, osim što je film zaista predugačak i za starije generacije, a i za mlađe, pogotovo što smo mi videli na toj predpremijeri, deca su bila prilično uznemirena i bez fokusa posle kratkog vremena. Ali to je već neka širi problem, nije problem samo aktualnog repertoara, nego problema pažnje, nedostatka pažnje i fokusa na nekom planetarnom nivou. Jon Favreau je film režirao. Da. To je onako kao već neka rutina. Da, rutina i mislim ne znam šta je ovde praktično u ovakvim slučajima šta je to reditelj. Pa verovatno rad sa glumcima na glasu, pretpostavljam. Ali to je onda reditelj sinhronizacije. Tako da ovo je sasvim u redu, razumno je što je hit, ja nisam iznenađen što dobro prolazi što zapravo i dobro prolazi i opstaje na repertoaru uprkos ovim novim izazovima o kojima ćemo pričati u ovoj emisiji, novitetima, on se odlično drži i to je nešto sasvim na mestu. Sad pitanje je da li ćemo za 2-3 godine ovaj film pominjati i da li ćemo zaživeti u gifovima kao što je to bio slučaj sa čisto animiranim proto Kraljom Lapova. Hoćemo dalje? Hoćemo, kako da ne. Napolju je pakleno, pa možemo malo da se pozabavimo paklenim ulicama. Novi deo serijala ili zapravo čak ne ni deo, kako su oni to rešili? Kao novi film unutar franšize, pošto je reč o spin-offu. Jel imamo neki srpski prevod reči spin-off? Pa nemamo. To bi bilo skretanje sa puta, ali to je prilično neprecizno. Nema spin-off. Moramo da se koristimo tim groznim posrbicama stranih engleskih izraza reboot, remake. Prepravak kod remake-a još i može, ali za spin-off zaista ne postoji nešto adekvatno. U svakom slučaju... Ali kao jedna od mogućih varijacija, s tim da su uzeti neki epizodni likovi. Dobro, i ne toliko epizodni, zapravo... Da, to je bio problem čitavog serijala u poslednje 3-4 filma, 3000 likova koje se pojavljuju, tako da je jako teško bilo razlučiti ko je tu glavni, ko nije, osim kao što prepostavljam da je Vin Diesel tu neki stub u smislu junaka, zato što se provlači kroz gotovo sve filmove. Da, naročito posle smrti Paula Walkera. Da. Ali evo, ovo je već drugi film u kome nema Vina Diesela, s tim da možda je to prvi, budući da u Tokyo Driftu Vin Diesel se pojavi na samom kraju, na pola minuta. U drugom nije bio, ja mislim. Da, i u drugom nije bio. Da, u drugom nije bio potpuno, ali nekako Vina Diesela sad posle bez Paula Walkera i poistovećujemo sa paklenim ulicama. Ovo je spin-off, dakle uzeti su likovi Hobbs and Shaw, zato što je neko pametno primetio da osim što je franšizija, to je uz Johna Wicka jedini akcijna franšiza, znači jedini akcijni serijal koji prolazi dobro u bioskopima. Neko je dobro primetio da postoji ta dobra baš i onako potentna hemija između likova koje tumače u ovim poznijim delovima franšize Rock, odnosno Dwayne Johnson i Jason Statham, i oni su ovde nosioci tog spin-offa, novog početka, tako da kod nas to nije naglašeno, a negde u Americi u većini distribucije je bilo naglašeno da to paklene ulice predstavljaju, Hobbs and Shaw sa tim naglaskom na predstavljaju, da bi se naglasio novi početak ovog serijala. Ako meni je bio novi početak neophodan, nego naprosto se malo prepakuju stvari. Dobro, ovo je rukavac jedan zapravo. Vidjet će se kuće to ići. Da, sa idejom da se da kažem, regularni serijal nastavi, mislim. Ali malo da se rastereti u smislu da ne mora sad 7 glavnih glumaca da bude, nego bude 5. 7 do 10, da. Nego bude 5. Tako da, ono što se meni ovde dopalo, ajde da krenemo od toga, jeste ton filma. Ove izvorne paklene ulice često su imale tu osobinu da skliznu u neki patos, da to onako bude kao neka melodrama. Da, s tim da je akcija bila postavljena prilično karikaturalno, pošto je fizički neizvodljiva. Već od 3. 4. dela to otišlo SF što se akcije tiče.
Tako da je ovaj film, ovaj spin-off prilično rasterećen što se tiče te neke, da kažem, te dramske potke. Ona je tu, ali nije toliko naglašena i prenaglašena kao što je bilo u ovim prethodnim filmovima. Znači, lakši je film za gledanje i ti komični elementi ovde uzimaju zapravo prevagu u većini slučajeva. Dobro, naravno vidjet ćemo, ako ne je Boža Rock ili Statham nas napusti, kakav će biti ton u tim komemorativnim filmovima koji bi usledili. Ali da, znači velika prednost ovde je to, zato što je ovo što sam već pomenuo, ta hemija glumačka i ta jako poletna i vibrantna njihova saigra, to nadgornjavanje iz prethodnog filma je ovde preneto. Iz prethodnih filmova i ovde je to jedan od krunskih aduta, ne moramo da pomenemo svakako i da je jedan od ovih aduta sama akcija u onom svom fizičkom ljudskom delu, a za to je bio zadužen David Leitch, koji je upravo i došao iz sveta kaskadera, koga smo pominjali u našem podcastu u kojem je gostovao Stefan Kapičić. I više puta da. U raznim drugim u raznim drugim povodima, kao na primjer John Wick. Tako da je u tom smislu ovaj film ima šta da ponudi. Naravno, priča je samo potpuna besmislica, ali to se nekako već i očekuje i svaki put ako neko hoće da zdravorazumski pristupi onome što gleda na nivou priče zaplata, mora se podsjetiti da je u prethodnom filmu bio svedok tome kako prelazi sa automobilom preko nuklearne podmornice. Tako da posle toga sve je moguće, uključujući i one ludosti u samom finišu, u završnoj akcijnoj sekvenciji na Samoji, gde fizika je negde u nekom paralelnom verzijama ostala je samo potreba za preterivanjem kaskaderskim neumerenostima i da se nekako nadvisi ono što je bilo u prethodnim filmovima, a što opet već pominjena tehnološka superiornost nosi sa sobom. Ljudi dobro reaguju na ovaj film, mi smo bili u krcatoj sali, onako, i smejalo se i navijalo se. Ja isto mislim da je ovo film koji će biti relativno brzo zaboravljen. To je onako baš potrošna roba, jedan letnji hit. Da, ovo je baš kokičarski film i to je baš flik, onako, znači filmčić. Filmčina. Filmčina u smislu produkcije, ali filmčić što se tiče dužine trajanja, znači dolazi se negde u filmovima se dolazi do ekvivalenta onom bubblegum popu, znači onoj pop muzici koja ima dužinu trajanja svežine. Ne mislimo na dužinu trajanja filma, pošto je film preko 2 sata, nego dužinu trajanja u smislu pamćenja, recepcije i vezanosti publike za njega. Znači ovo je negde ekvivalentom bubblegum popu, znači pop muzici koja traje onoliko koliko traje i svežina žvake u ustima, tako da je to sasvim na mestu, ovo je letnji hit, ne pretvara se da je ništa drugo. Ima čudesnih nekih zaokreta u filmu u smislu da po prvi put, mimo te fizičke neizvodljivosti, imamo maltene superherojskog negativca. To je Idris Elba. To jeste u ovom smislu najupitnije u ovom filmu, da li je sad serijalu Paklene ulice pa i njegovom spin-offu bio još potrebno iskliznuće u superherojski žanr, makar na nivou samo slikovca negativca, ali očigledno da se negdje ispipava teren šta raditi sa filmom koji je serijalom koji je došao do 9. nastavka, krenuo je prilično skromno, znači u trenutku kada je Fast and Furious krenuo, on je bio kao neki straight akcioni film srednjeg budžeta, znači čak nije bio ni to, sa realistično postavljenim likovima, realistično postavljenom pričom i zapravo taj film je bio za nezvanični remake filma Ničija zemlja s kraja 80-ih, početka 90-ih, u kome su glumili D.B. Sweeney, Charlie Sheen i Lara Harris. A evo došlo se do toga da sad imamo spin-off, vade se likovi iz inicijalnog serijala i dobijaju svoj podserijal, ali meni je ovo bilo na mestu za neku takvu bioskopsku zabavu. To mi je u redu. I mislim da sve i da prođe lošije u bioskopima nego što su prošli prethodni filmovi, da je to nešto na što se i računa. U smislu svežija je postavka, pa tek treba ispitati koji su potencijali. Imam problema sa glavnom glumicom, da Vanessa Kirby, ona je meni velika nepoznanica i ovde mi dosta kvari utisak. Mislim da je taj lik mogao odigrati bilo koja glumica
i bolje. Mislim, ne u smislu glumačkog. Jovana Stiljković, recimo. Jovana Stiljković svakako, ali mislim ne u smislu uverljivosti, nego u smislu nekog opšteg utiska, jer ovde se naprosto pričaju gluposti. Ne znam ko tu Vanesu Kirby probija, ali definitivno je prisutna i sve više se pojavlja u akcijnim filmovima. U jednoj nemogućoj emisiji je bila sada, u ovoj poslednjoj. Da, ovde praktično glumi vršnjakinju Jasona Statama, koji je ovde njen brat, što je isto prilično čudno, ali bizarno je. Jednom kad se pređe Rubikon, jednom kad se pređe granica tog uverljivosti, kada se zatraži višak suspenzije neverice, onda se dođe do toga da je i to moguće. Ako ništa, bar smo videli Helen Mirren ponovo u serijalu, u jednoj lepoj epizodici. Dakle, ona se prilično onako relaksirano prošetala kroz film, očigledno se zabavlja razmišljajući o tome šta je film donosi u nekom lukrativnom i konkretnom smislu. Praktična žena. Praktična žena, jer ovo nije film kome bi Helen Mirren osjećala se kao svoje na svom, ona može daleko bolje i daleko više od toga. I samo da pomenemo Idris Elbu, bez njega jednostavno ne možemo. Idris Elba je opet pokazao da je odličan, da je pojavan, da je to fizikus pred kojim može samo onako čovjek da ostane. I nije mu bilo potrebno to superherijsko delo da zapravo bude ubedljiv negativac. Mislim da je mogao bojicu da ih samelje i bez da ima one gumirane dodatke i unapređenu kičmu. Ali dobro, to je autorski izbor, ili ako nije autorski, da kažemo da je to producentski izbor, da se ovaj serijal zaokrene malo i zaokrene i tim plaštom superheroja. Dobro, malo da se ta dinamika promeni, da se neki novi element ali generalno ja sam na ovaj serijal dosta popustljiv, budući da volim filmsku akciju tako bučnog tipa, a naprosto ovakvih filmova i nema nešto previše i kao što sam već rekao, mi imamo samo dva živuća ta hiperakcijna serijala koji uspevaju da dobace do bioskopa i da žive kroz godine i evo sad i kroz decenije, a to su John Wick i Paklene ulice i onda ako to uzmemo u obzir moramo negde malo i progledati kroz prste, pa onda ne biti baš cinici koji će tražiti sad pitanje uverljivosti, šta je to tu, šta smo zapravo gledali. Dobro, kad se plati ulaznica za film poput ovog, otprilike jasno šta se servira. Niko nije zautao na ovo, da. Tako je. Idemo dalje. Ovo ovako bile su dve malo opširnije kritike, recenzije, jeli? Ali sad ćemo onako, da kažem, morat ćemo brže i to su sad manje bitni filmovi, uslovno rečeno. Da, neki od njih su manje bitni su svi, ali neki od njih su zanimljivi po nekim svojim osobenostima. Od čega ćemo krenuti? Krenut ćemo od Plena. To je horror film Aleksandra Aže, francuskog cineasta koji je već godinama snimao u Hollywoodu. Da, on je brzo otišao u Hollywood, ali nešto nije se najbolje. Jeste, posle Krvave romanse, znači njegovog francuskog filma koji je bio veliki hit i u Francuskoj i mislim i u čitavom svetu. Da, koji se smatra remak delom unutar horora, savremenog horora. Aže onako dosta tu tavorio i mislim da ovaj film Plane predstavlja neku vrstu povratka u formu. U pitanju je vrlo jedan onako kamerno postavljen horor sa dva lika praktično, ćerka i otac. Ima 7 glumaca u filmu, a 2 su malo da. Tako da ono što je zanimljivo posebno kada je ovaj film u pitanju jeste da je on u celini i celosti snimljen u Srbiji, tako da zapravo Srbija glumi Floridu i iskreno rečeno to zaista jako dobro izgleda u smislu da niko sad ne bi pomislio da je to Srbija. Tako da, eto, i to je izvodljivo, da se praktično film ovde snimi sigurno da bi se uštedelo na budžetu, a da to dobro izgleda. Kaz Kodelario, koju poznajemo iz serije Skins i mnogih nekih filmova. Serijala Maze Runneri. Tako je. Engleska glumica koja, eto, i ona je u Hollywood sad prešla već. Ona glumi glavnu ulogu, Barry Pepper je njen partner, zapravo glumi njenog oca. Daju tu jednom 10, ako ne i više, gladnih aligatora i jednu kuće. Da, šećer. Kuće se zove šećer. Tako da, u suštini, mislim, ovo je onako jednostavan jedan koncept, imate dvoje ljudi kuće zarobljeni u kući koja je ono kao s jedne strane strada od uragana, s druge strane tu su aligatori i tu je ta borba na život i smrt. Isto dolazimo do tih nekih momenta da zaista ono kad pogledate neke scene kažete pa ovo je fizički nemoguće, naročito kako ide kraj. Da, tu rane ne postoje. Ali mislim da, zagrizete aligator, ali nema veze, kao ti otreseš se i jest. Ali dobro, to su isto neke, da kažem... To su konvencije žanra i na to čovjek mora da pristane ako želi da uživa u filmu tog tipa i to je to. Sam Raimi je film producirao, a ono što treba istaći jeste da
Ovo svakako nije film za pamćenje, u smislu da će ostati kao na nekim listama najboljih horora i slično, ali svakako ko voli horor žanr... Ma da, simpatična razbibriga koja je oročnog trajanja, ali to u redu. Idemo dalje, Ortaci na točkovima. Inače, ova filma smo pogledali u Somboru, sticam okolnosti, u njihovom bioskopu. U bioskopu koji je inače odličan mali bioskop. Narodni bioskop, zove se Narodni, očigledno renoviram neko skorije vreme. Vrlo smo zadovoljni projekcijama. Divan je bioskop, kokice su lepe i dosta pristupačnije. Osoblje je ljubazno. Da, osoblje je ljubazno i projekcije su bile kvalitetne. I pogledali smo ova dva filma. Plen i Ortaci na točkovima. Ortaci na točkovima i Stuber. To je opet varijacija. Stuber je onako isto time waster, znači film koji se brzo zaboravlja, popunjava neku prazninu komedija na repertoaru, pošto komedija zapravo i u američkom repertoaru zaista mnogo fali. Mada je ovo akcijna komedija. To je ovo, da. Mada su dobrim delom kolima, ovo je ono što se zove pešačka komedija, ide se po stavkama. Pešačka, ali su u kolima. Da, u kolima. Ide se baš po stavkama te neke rutinirane komedije koja prati formulu Odd Couple, čudan par, znači Dave Bautista i Đorđe. Pa sad, znači, Nanjiani, da. Kumakal ili tako nešto. Da, poznat iz serijala Silicon Valley. Jeste, američki glumac indijskog porekla ili možda pakistanskog. Pa moguće. Dobro. Hemija nije loša među njima, nego zapravo u ovom filmu nema ništa sveže. Znači, film povremeno biva zabavan, brzo teče, kratko traje, to je dobro, ali naprosto sama premisa da se dobar deo komike crpe iz Ubera kao pojave, podatle to Stuber kao Stuart, što je ime glavnog junaka, i Uber, da je prilično diskutabilna, pošto je ovo film koji pre funkcioniše kao neka doskočica za vic ili za kratki film, nego što odgovara trajanju ipak od 85 minuta, ali tako negde. Tako je, kratak je film. Kraći je film, ali prijatno ga je pogledati, ne zamara mnogo, ima par uspelih situacija, ali ako je nekome do filmova kao što je Ponoćna trka, gde je ta formula čudnog para, čudno uparenih, odlično funkcionisala, ovaj film može naprosto da zaobiđe. Ili da ga ne zaobiđe, da ga pogleda, ali prosto da zna da to nije ta klasa. Sve da to nije ta klasa. I meni je malo žao što Michael Dawes, koji inače ima odličnu komediju Goon, u svom, naprosto negde tavori i on, i nikako ne uspeva reditelj ovog filma ne uspeva da dobaci nešto više, a Goon je ukazivao da se tu radi o prilično talentovanom reditelju unutar filmske komedije. Trebamo samo dobar scenarij. Da. Dobro, očigledno svima treba dobar scenarij ili bolji scenarij od onoga koga dobijaju, ali to je to. Brzo idemo dalje, prelazimo na jedan film koji se meni izrazito nije dopao, to je film Otrovna ruža, thriller sa Johnom Travoltom i Morganom Freemanom u glavnim ulogama. Film se pomalo misteriozno pojavio našim bioskopima, u smislu da on zapravo i nema neku širu distribuciju u svetu, uključujući Ameriku. U pitanju je neo-noir. John Travolta igra privatnog detektiva koji se, da kažem, našao u jednom komplikovanom slučaju i tako dalje. Tu razne neke mahinacije kreću, gresi prošlosti, fan fatal. To je sve loša, trapavo. Film nema mnogo smisla ni kao celina, ni na nivou nekih sastavnih delova. Ne znam i zašto postoji, nije mi jasno, pošto Travoltini filmovi dugo ne zarađuju puno. Nekad je bio neki problem u produkciji očigledno, pa se osim Georgea Gala kao reditelja pojavljuje na IMDb i nekih par Italijana. U smislu režije. Film je sniman u Italiji. Ja sam stekao utisak da ovde fali u filmu nekog snimljenog materijala, znači da je nešto tu prekrajano, da se vadio film iz mrtvih. Nije bilo ni potrebno to uraditi, ovo je zaista film koji ne zaslužuje duži pomen od ovoga, osim da kažem da je George Gallo, scenariste malo pre pominjene Ponoćne trke, i radio i scenarij za Wise Guys Briana De Palme, a 90-ih je, eto, pomalo čudno, bio i veliki hit njegov film u Srbiji tokom VHS ere i sankcija, njegov film 29. ulica sa
Antonijom Lapaljom je bio veliki hit u našim videoklubovima i evo posle mnogo dugog niza godina i lutanje negde po obodima Hollywooda, on se obreo u ovome i ovaj film koji će ostati, ako će i po čemu ostati upamćen, to je zaista stravična pojava Famke Janssen koja je sebe potpuno unakazila plastičnim operacijama. To je meni najjači utisak ovog zaista besmislenog i bezgradnog filma. Eto, koja je jedna mala trivija, Ella Blue Travolta se pojavljuje u jednoj manjoj ulozi u filmu, to je ćerka Johna Travolte i s kim je on beše u braku? S Kelly Preston? Kelly Preston, da. Da, tako da mislim da ta devojka neće imati neku karijeru, to je moja procena. Pa mislim dok je oca on snima 15. filmu, možda će imati ako će ovakve stavljati filmove, bolje da ne. Idemo dalje, komedija Ibiza, francuska komedija, spektakularna, kako se to zove, otkačena komedija. Da, pa dobro, ovo je letnji, kao summer flick, znači letnji filmče, onako, brzo ide, simpatično je, evocira malo na Nije lako s muškarcima našu, ali ne u smislu da je pokradeno, nego taj neki kao da, odlazak porodični na Ibicu, u porodici samo postoje neki određeni problemi, pošto je tu očuk zapravo dolazi, ili momak, majke, jeste, dvoje tinejdžera, svašta nešto. Iskreno, ja nisam očekivao neki sjajan film, nisam ni dobio sjajan film. Ja sam mislio da je ovo tipo ne francuska komedija, meni je francuska komedija do te mere najupitnije moguća kategorija filmska, kao negde razmišljamo o zabrani ustavno i toga. Ali mislim sam da je to film sa koga je tako lako izaći. Ovo je prilično simpatično. Da, pošto mi imamo istoriju izlazaka sa filmova Kristijana Klavijeja, tako da, koji ovdje tumači glavno. Ovo smo pogledali do kraja, ima simpatičnih detalja, humor je prilično prizeman, na trenutke se ide i gross out. Da, sa tom francuskom žalkom. Znači, Francuzi šta smeju da prikažu to... u filmu, to više Hollywood ne radi. Vedar je ton, simpatično je to sve ukupo. Tu je i bivša supruga, supruga Davida Geta koja izgleda u negdje u rangu Famke Janssen i to se stvarno dao onako pogledati, samo je nisam siguran da li je vredno odlaska u bioskop, ali ko može i ko želi da pogleda nešto ovog tipa, svakako nek požuri. Idemo dalje, došli smo do filma Projekat Kolibri. Zorane, kako se tebi to čini? Projekat Kolibri ili Project Hummingbird, to je čudna sorta, znači jako dobar film. Vrlo dobar film na potpuno nezanimljivu temu. Znači, ovdje se može pričati o toj klackalici između sadržaja i forme. U ovom filmu zaista nema, ja nisam uspio da nađem njenu formalnu zamerku, osim što je zaista nezanimljiva tema, a evo da pomenem samo kratko, znači priča prati pokušaj dvojice prijatelja, rođaka zapravo, da izrade nekakav dalekovod kojim bi se brže prenosile informacije optičkim kablovima i tako nešto. 2011. godine se dešava. 2011. dešava i oni pokušavaju da mimo kao velike korporacije koje su radili to urade, nailaze na razne prepreke, neke lične drame, probleme sa zdravljem, probleme sa psihičkim zdravljem. Zaista sve u ovom filmu dobro funkcioniše, osim što ga s druge strane zbilja teško preporučiti na nivou teme. Glumci su zaista dobri, u dobrim izdanju Jesse Eisenberg, Alexander Skarsgård, Selma Hayek, Michael Mando, zapažen kao Nacho Varga u Better Call Saul. On je baš dobar. On je odličan epizodista. Sarah Goldberg, koju znamo iz serije HBO-ove Barry, sve je zaista tu na mestu. Reditelj pokazuje da zaista da mnogo može, čak i sa ovakvim materijalom, a on je i autor scenarija, tako da je sve to prilično čudno. A reditelj Kim Nguyen ili Nguyen, kako god, Kanadžanin, je pre nepune 2 godine imao odličan film, Dvoje ljubavnika i Medved, sa Daleom DeHaanom i Orphan Black, Tatjanom Maslany. Ovo je film koji je ta negde kao blago komična drama. Sa vrlo prikušenim thriller elementima. Elementima koja se javlja negde na periferijama ponude festivala nezavisnog filma kao što su Toronto, Sundance i slična Tribeca. I po tom pitanju ovo je zaista dobar film, ali ne znam kako bi ga nekom predočio da bude atraktivniji za odlazak u bioskop, ko može i ko želi da pogleda ozbiljan sročan film, a da pritom ne traži neke mamce u ovakvoj simpatičnoj priči, treba svakako da ovom filmu da šansu. Vuči zov. Vučim zov je jako teško naći bilo šta što valja. To je francuski podmornički film. Generalno ja sam veliki, znači,
baš veliki obožavatelj filmova koji se zbivaju u podmornicama, ali naravno obožavatelj sam onih filmova koji se zbivaju u podmornicama i koji su dobri. Buči zove jedan loš film, niskokaloričan thriller sa prilično pešačkom, besmislenom akcijom. Da. Čini se da su... I loše raspoređenom akcijom. Loše tempirano sve, solidno odglumljen. Tu je François Cavill koji ove godine ima i taj festivalski hit Kako me vidiš sa Juliette Binoche. Mateo Kasovic u prilično bezličnoj ulozi, Omar Sy koji je mogao da bude u filmu i nije, Paula Beer koja je nižeta kao festivalske uspehe, kao što su film Zone of France ili nemački film Delo bez autora. Upakovan je produkcijno negde prihvatljivo, ali generalno neatraktivan i imao sam utisak da postoji napor da se ova priča koja kao treba da bude paranoični thriller na aktuelna ta geopolitička gibanja što više učini nezanimljivom i tramom. Bez veze. Znači, bez veze. Baš ovo je nešto na stranu što naravno sad su nađeno 1000 nekih mana i gufova kao ta mina koja to zapravo to što Rusi gađaju Francusku ne odgovara geografiji, pošto se zapostavlja činjenica da je zemlja okrugla, pa ne bi mogla da ide tu da gde kažu da je išla, ali film zaista nema šta da ponudi. A kad je film dobar, to bi mu progledali kroz prste. On je prošao solidno u Francuskoj, u bioskopima, završio je na francuskom Netflixu, u Americi isto nešto malo igrao, evo ga i kod nas u bioskopima, ali ja iskreno i jako mirim duše ne bih mogao ovo nekom da preporučim za odlazak u bioskop i za trošak bioskopske karte, mislim da ovo ne vredi. Ako volite horror filmove i to horror filmove koji nisu preterano, da kažem, nasilni, preterano krvavi, ja vam preporučujem remake Dečije igre u režiji Norvežanina Larsa Klevberga, koji eto sticam okolnosti ove godine ima 2 filma. Da, mi ćemo drugi pogledati u septembru, tako već. Da, znači to je film Polaroid. Da, koji ima neku neobičnu svetu distribuciju. Ali u svakom slučaju, Dečija igra je remake kultnog filma Toma Hollanda iz 80-ih godina o lutku ubici. Remake ovde možemo uslovno uzeti, znači kao termin, pošto je zapravo potpuno promenjena ta postavka, ne radi se više o lutku koji je opseo zaposeo duh serijskog ubice, nego zapravo veštičkoj inteligenciji koja se otela kontroli. Pitanje je da li se otela kontroli, budući da na početku neko nešto čačne softverski, onda čak i postane zao. Pa recimo da postane sposoban da ubija, jeli, u teoriji, a kasnije u praksi. Mislim, ovo onako, prva polovina filma, pre svega, ja mislim da kao neka mračna komedija funkcioniše, kasnije ti horror elementi su malo izraženiji, ali u suštini kada se sve sabere i uzme, ovo je pristojno, ali ne preterano upečatljivo. Pristojno je upečatljivo i tim pre što mora se imati na umu da je ovaj serijal imao i boljih, u svojim poznijim pakovanjima imao boljih. Ronnie Yu je tako odlično se pokazao. Bride of Chucky, gde serijal u nekom osvežen, ali dobio se na kvalitetu. Tako je. Znači, ovo je prilično rutinirano i ostaje problem onoga što si ti pomenuo, eto se vratimo na Paklene ulice, ono što se činilo da je dosta lako sprovedeno u prvobitnoj dečjoj igri Toma Hollanda, taj posprdni ton koji sa druge strane ne ugrožava tu jezu koja je nužna za film horror opredeljenja, ovde nije postignut. Nije. Ovaj film je zapravo možda bolji nego što se čini da je, nego što se činilo na nivou trailera, ali nije dovoljno dobar da bi predstavljao novi početak za ovaj serijal. Da, ja verujem da će se završiti priča na ovom prvom delu. On je prošao relativno pristojno, ali nije neke... Da, nije... S tim da Don Mancini već sprema tu seriju, tako da... Da, Don Mancini koji je zapravo i radio ovaj originalni Child's Play, prvo kao scenarista, onda i kao reditelj. On, znači, je dobio pravo zapravo da radi sa originalnim izvornim Chuckyjem, kome Brad Dourif daje glas, da radi seriju. Da, i da pomenemo, znači, ovde se Aubrey Plaza i ovog simpatičnog Indie kraljice. Glas Chucky sada daje Mark Hamill, to je zanimljivo. Luke Skywalker, mada se Mark Hamill za poslednjih godina dosta dobro pozicionirao na nivou tih sinhronizacija, ali lutka je izmenjena i ja sam razočaran izgledom novog Chucky. Dizajn je baš meni prosto nije. I to sad ne pričamo kao sa tačke gledišta nekih staraca koji su se vezali za prvobitnog Chuckya na nivou izgleda,
I ne govorim to zato što ja kao dete jako liči na Čakije, nego zato što ovo nije dovoljno dobro u skladu sa ovim što je Tom Holland i što su Tom Holland i Don Mancini pokazali u tom prvom Čakiju i taj serijal je zapravo bio dosta dobar dugi niz godina, ako izuzmemo ove poslednje. Bilo je usponi i padova, da. Ovih poslednjih godina tu je bio svega i svačega, ali ovo je kao čak i za bioskope i mislim da je i ovo nažalost film koji će brzo biti zaboravljen. Jedino eventualno taj Gabriel Bateman, dečak. Dobro, da, on je dečak, on je odličan i već ima kao nove uloge, ali to sad možemo bacati Bob šta će biti sa detetom koje glumi kada odraste, jer Hollywood je zapravo mimo svega ostalog istorije te... Da, Hollywood jede decu glumca. Da, Hollywood je istorija te propasti deca glumaca. Ali ajde držimo Jasonu, držimo mu Gabrielu držimo fige. Sad što se tiče plana Bekstva 3, apsolutno užasan film koji nije trebalo da ulazi u bioskope i u američki nije ušao, on se nešto malo... To je naslov, to je naslov inače sa voda, treći deo u nepotrebnom serijalu. Da, Sylvester Stallone opet top line-uje, Dave Bautista, neka mala ulogica, 50 Cent takođe. Jamie King i mislim da Devon Savu i možda ima još neki koji se... Nominalno to je kao u redu cast, ali film je vrlo jeftin, znači produkcijski je veoma onako da kažem siromašan. Ima jako puno kineskih nekih imena i glumaca, očigledno su i producenti bili Kinezi, to se ne vidi na nivou nekog, jeli... Mislim čak imamo i Russella Wonga u filmu koji je odlična akcijna zvezda i sjajna pojava koja je ovde preotraćen potpuno. Loše u svakom slučaju. Loše u svakom slučaju, produkcijno sramotno snimljeno. Mislim da je ovo ispod nivoa srpskog filma. A zanimljivo je da je film režirao John Herzfeld, koji je najmanje 3 solidna, ako ne i dobra filma u svojoj karijeri ranije, i to dosta ranije. 2 dana u dolini, 15 minuta, 2 filma u kojima je glumio Charlize Theron na početku karijere i Život i smrt Bobija Zija, gde smo gledali već pominjenog Paula Walkera u adaptaciji odličnog romana Dona Winslow. Ali ovo stvarno preskočiti. Ovo može se preskoči bez da se objašnjava zašto ne gledati. Bela vrana, eto nešto potpuno drugačije za sledeći film. O tom filmu se jako puno u Srbiji posebno pričalo. Ray Fiennes ga je režirao dobrim delom i u Srbiji, koja glumi Pariz. Da, mislim da je čak i većim delom sniman u Srbiji, ali mi to ne možemo da utvrdimo, pošto je dobar deo studijski i u pitanju su interijeri. Jeste, u pitanju je biografski film. Biografski film o Rudolfu Nurejevu. Jeste, čuvenom baletskom igraču, sovjetskom, koga glumi Oleg Ivenko, takođe baletski igrač, poznat. I to je jako dobro, pošto, mislim, u suštini, jedan glumac koji se ne bavi baletom ne bi mogao da iznese tu ulogu na adekvatan način. Mislim, ono što on glumi ovde je sasvim u redu. Jeste. On je možda i najbolji deo filma. Inače, film je prilično konvencionalan, predug, preko 2 sata traje, fokusira se na 61. godinu i na taj trenutak kada je zapravo Nurejev, u Francuskoj rekao da želi da ostane, da ne želi da se vraća u Sovjetski savez. To je onako sve prilično trapavo urađeno. Ray Fiennes takođe se pojavlja u filmu, ima ulogu koja je možda i najlošija uloga u njegove karijeri po mom nekom utisku. Da, ne možemo reći da je loše samog sebe vodio, pošto je on i reditelj. Pa da. Tako da u suštini kad se sabere prilično veliko razočarenje. Ja sam poklonnik baleta i meni je ovo film koji mi potpuno ostavio neravnodušan, nego baš me je razočarao. A moram da pomenem da me zapanjila činjenica da je za biografski film o Beloj vrani, odnosno Nurejevu, da je izabran možda i najnezanimljiviji deo njegove karijere, taj trenutak kada on odluči da prebegne na zapad. Da. I ne znam zašto bi to bilo kao neka ta fokalna tačka zapleta i priče, jer Nurejev kao pojava i njegova biografija davao mnogo više potencijala. Scenarij je radio David Hare, to je jedan od najznačajnijih dramskih pisaca, a i scenarista, ali prvenstveno dramskih pisaca britanske sadašnjice. Pa i nije se nešto pokazao. A ovde se nije pokazao. Dosta toga je upitno u filmu. Kada smo gledali, ja sam ti rekao da svidao mi se fotografija na nivou tog izbora Valera i da, po produkcijonu to je sve na mjestu. Ali sa druge strane, jako je loše rutinski onako i prvoloptaški je snimljen balet. I to je film koji se bavi dobrim delom i baletom, to je ogroman minus, jer kao zapravo ako imamo ljude koje
film kao medij nešto posebno ne privlači, ali ovaj balet ovde zapravo nema ni nešto ni da pogledaju, pošto... Da, što je šteta, tim pre što je baletski igrač, tumači glavnu... I ostali plesači su tu, znači sve scene su zbilja odigrane, nije nikom docrtavana glava na ramena. I to mi je onako baš upitan izbor, ali ključno u filmu što mi smetalo to je da je izabrana pogrešna tačka. Brate mi da je dosadan je film. Da, ko iščita samo da ne zna Nurejevu biografiju na onim ostalim stavkama vidi da tu ima baš zanimljivih nekih stvari nego što je to. Možda su za drugi deo planirao. Film je znači značajnim delom sniman u Srbiji uz pomoć države Srbije. Ray Fiennes je uzeo i srpsko državljanstvo, ali mimo onog što mi znamo na nivou fotografije, što smo znali pre nego što smo ga pogledali, osim Nebojše Dugalića, gotovo niko od srpskih glumaca nema značajniju ulogu, a ima ih 10 koji nešto prošetaju kroz kameru. Ako nije više. Da, Tamara Krcnović, Jovo Maksić, Pavle Čemerikić, znači Rale Milenković se pojavi. To on čak i nešto kaže. On nešto i kaže, ali ovo je film koji i ne izgleda tako loše u smislu tih interijera, pošto očigledno postoji neka bliskost u toj arhitekturi, toj socijalističkoj da, Srbija glumi i Rusiju i Francusku. Da, i očigledno da ti interijeri baletskih škola i slično, kancelarija partijskih mogu da se nađu ovde, ali za razliku od Krola, ovaj film ne ostavlja nešto pozitivan utisak na nivou izgleda. Dobro. I produkcijnih vrednosti. Da, ne nešto pretrano upečatljivo. Da. Ali ono što je interesantno jeste da i u tim nekim svetskim razmerama ovaj film je onako prilično je zapaženo prošao. Da. Tako da mislim da tu od nekih nominacija za Oscara nema govora. Pa ne da nema, nego sigurno nema, budući da je film iz 2018. A tako je. Znači, onda ne može ni biti sledeće. Ne može ni biti, da. Ne može ni biti sledeće godine. Da, on je zakasnio kod nas. Da, on je zakasnio kod nas, prikazan je na festu, pa sad je tek došao. Tako u bioskop. Ovo znači isto može da se propusti, osim ako ste zaista ljubitelji Polunina, Ivenka, baleta, pričate i ako volite uopšte biografske filmove, znači to je to, ali za mene je razočaranje. Poslednja prevara je isto jedan film koji u suštini ima vrlo ograničenu distribuciju u bioskopima svetskim, ali kod nas je stigao na naš repertoar. U pitanju je film koji se original zove Lying and Stealing, čisto da ne bude zabune. Glavne uloge tumače Theo James i Emily Ratajkowski, koji su prilično dobar ovde par i iskreno rečeno ovaj film Matt Asselton je mene prijatno iznenadio, ajde tako da kažem. Ne mislim da je to veliki i važan film, ali kada ga pogledate onako kao paket, to je jedan onako dosta solidno snimen film koji kombinuje thriller, ljubavnu dramu. Negde smernica je bila afera Thomas Crown, naravno nije do te mere dobar do koje... Nije približno. Nije ni do mere, naravno, ne dolazi ni do mere McTiernanovog remake-a tog filma, ali je zapravo dosta pitak, zgodan film. Ja nisam siguran da li mu je bioskop prava mera, ali je film koji je sasvim na mestu. Film srednjih dometa, u kome ništa zapravo ne škripi, priča je glavni likovi su simpatični, priča je dovoljno zanimljiva. Reč je o nadgornjavanju dvoje lopova, to je grupe lopova, a njihova meta su uglavnom umetnine. Tako je. Ja moram reći da... Dovoljno je dinamičan, to je isto dobro, i kratak film, što je za ovu vrstu filma dobar. Da, Theo James može da nosi film. Emily Ratajkowski prvi put vidim da mi je simpatična. To sam ja htio da kažem. Ali sad ti reci. Pa to sam htio da kažem za Emily Ratajkowski. Obično kad se ona u nekom filmu pojavi, prosto ta fascinacija tom glumicom je meni bila ono kao, nije mi ulazila u domen mog razumevanja, ali definitivno ovaj film predstavlja napredak za nju i kao sad mogu da je vidim kao, na primjer, glavnu žensku ulogu u nekom filmu posle ove poslednje prevare. Ovo je za ljubitelje VHS trilera 90-ih sasvim odličan izbor. Jeste. Ali sada dolazimo do glavnog jela, zapravo do dva glavna jela. To su filmovi Almodovara i Tarantina. Krenut ćemo od Tarantina, zašto da ne. U pitanju je... Bila jednom u Hollywoodu, njegov 9. film, kako se on zvanično vodimo, da bi neki rekli i 10. Ako se Kill Bill računa kao dva filma. Kao diptih. Tako da, naravno da je Tarantino reditelj koji privlači pažnju već decenijama, od 92. je u žiži, od Uličnih pasa,
zaista kultnog filma. Onda su došle petparačke priče koje su učvrstile tu njegovu poziciju i mislim da ta karijera njegova tokom 90-ih i ranih 2000-ih je bila onako prilično jaka. I po meni negde zapravo problem sa Tarantinom nastaje nakon filma Otpora na smrt iz 2007. godine, to je deo ovog Grindhouse diptiha sa Rodriguezom, da. Da, te Rodriguez snimio superioran film, znači kada ga uporedimo sa ovim Tarantinovim. Da, on je posle potonuo taj besmisao od sebe, kviki, ali se vratio sad i sa Litom se vratio. Tako da, eto, to ću reći isto javno, kao što sam rekao da nisam gledao prvu verziju Kralja lavova. Reći ću da zaista ne volim Tarantinove filmove Prokletnici, Djangova osveta i Podlih 8. Da. Znači, to su ova 3 filma koja prethode Bilo jednom u Americi. Ne mislim da su Bilo jednom u Hollywoodu, da. A nisam ni ovo slučajno rekao, pošto zapravo Bilo jednom u Americi predstavlja omaž Sergio Leone između ostalog. Da, mada bi to nije baš u ovom konkretnom slučaju pametno, pošto ovaj film je zaista remak deo, a ovo je jedan zbunjujući loš film. Možda čak, eto, nažalost, to moram da kažem, u ovom nizu filmova koje sam sada malo prepomenuo, možda ovaj poslednji najslabiji. Da, ja nisam siguran, još je svež utisak. Ja ne volim te filmove, meni je onaj uvodni deo Prokletnika sa Christopher Waltzom bio agonalan. To sam jedva izdržao. Ali taj film ima nekih svojih aduta, recimo. Django mi je zaista bio gotovo neprihvatljiv i Podlih 8 je bio pozorište na filmu. Da. I tu negde kod tih Podlih 8 sa potpuno mi se iskristalisao utisak da zapravo svi filmovi na koje referiše, da su ključne reference Tarantinove, su mnogo bolje od njegovih filmova koje on pravi radeći aluzije na te preteče koji dolazi iz B sveta. Tarantino je jedan veliki kompilator, to je već, mislim, potpuno jasno i kako vrijeme odmiče, to je sve jasnije izraženije. Tako da jednostavno i ovaj najnoviji film se tu uklapa negde u taj smer njegove karijere. Znači, jako puno omaža, najrazličitijih. Da, dispresivanje do krajnjih granica, aluzija je mali milion. Da. A jesi primetio da zapravo, primetio si, pošto smo o tome pričali, film zapravo nikako da počne. Pa nikako da počne, ja sam tebe pitao, pošto sam slabije malo pratio to faktografiju i to, mislim da čak ni onaj trailer nisam pogledao kako treba kad se pojavio. Da, pitao sam te da li ovaj film ima neki zaplet, sem što prikazuje kako su izgledale stvari u Hollywoodu tih 69. Krajem 60. godina. I negde jeste utisak da je film lišen zapleta, to negde na polovini seti se Tarantino da bi film trebao da ima nekakav zaplet, pa pokušava da umreži to Sharon Tate i ovu izmaštanu priču o televizijskom glumcu koji je negde na nizbrdici, a koji pokušava da se prebaci u prestižniji filmski medij. Jeste, Rick Dalton, koga glumi Leonardo DiCaprio. Ali zapravo ovde nekog zapleta ni nema. Kad god pokuša da se bavi zapletom i tom nekom složenijom naracijom, ovaj film biva još dosadniji. Eto, ja ću pohvaliti, to moram da kažem. Zaista, u tom produkcijnom smislu, zaista se tih 100 miliona vidi na ekranu. To je bilo čudo i da se ne vidi. Saglasan sam. Opet, s druge strane, jako mi prija kako je oživljen taj Hollywood iz 69. Junaci se puno kreću kroz prostor, znači nije ono kao zakuci u jednu sobu pa se tu nešto, mada ima i toga. Dobro, ovo nije ovo srpski film i srpski televizijski film gde bi ljudi bili u jednoj sobi i šetali ispred Ali ako, na primjer, prethodni, ali ako pričamo o prethodnom Tarantinovom filmu, to je zapravo taj postupak bio. Tako da ovde ne, ovde imamo te epski neki zamah i zaista to oživljavanje Hollywooda super izgleda, zaista je onako urađeno vrlo detaljno. Imate taj neki utisak da ste tu u tom vremenu, da ste u 69. i da provodite to neko vreme sa tim junacima koji su tu. Ali to vreme zapravo nije tako zanimljivo kao što se sugeriše. Pa mislim, film prvo traje 2 sata i 40 minuta. Nije malo potrebno. Što zaista, eto, mi smo nešto i brojali scene i gledali, mislim, naravno, Tarantino je taj koji treba da odluči šta će ući u konačnu verziju, ali... Ne, ovde mi pričamo o našem utisku, ne sudimo njegove autorske odluke, pošto su njegove autorske odluke negde prioritet. Ali kao 40 minuta je moglo da leti apsolutno bez ikakvih problema. Ja nisam dosta toga razumeo čemu, znači svi oni segmenti koji se tiču kao tih scena koje Leonardo DiCaprio snima u tim beskrajnim TV serijama, pošto
Ovo je film Leonardo DiCaprio glumi televizijskog glumca, povremeno i filmskog glumca, koji pokušava kao da napravi tu tranziciju, da, i to mu ne ide baš najbolje. I onda unutar filma imamo praktično vrlo duge scene iz njegovog tog aktualnog filma koji snima. Oni su potpuno nepotrebne, budući da je ovaj film koji je tako postavljen da brzo stiže do poente. Mi shvatamo da je on čovek koji je zapao u srednje godine, nije zadovoljan svojim postignućima na planu glume. U nešto se događa, neki preokret, neka gibanje u toj popularnoj kulturi, u društvu, u tom nekom antropološkom čak smislu, nešto se zanimljivo događa te 69. I to je negde posle 5-10 minuta potpuno jasno. Onda kreće to ilustrovanje teze, kako je to zapravo ponavlja i tu negde film zapada u taj loop gde on nama prikazuje ono što smo već shvatili. Lik Ricka Daltona se ne razvija, on kakav je na početku ostaje i do kraja i zato čita film... To važi za sve likove. Da, zato mi film kao celina izgleda prilično iznuđeno, isforsirano i na kraju onda izlišno. Ima tu nekih zanimljivih momenta, na primjer ta cela priča oko Sharon Tate, način na koji je to razrešeno je meni bilo zanimljivo. Da, to je kao alternativna istorija Hollywooda, to je istorija alternativnog Hollywooda. Nećemo više od toga reći, pošto... Što je kraju sam, u pitanju, da. Jeste, ali u suštini film negde profunkcioniš u posljednjih pola sata, što je stvarno prekasno. S tim da u tih posljednjih pola sata Tarantino se doseti da se od njega očekuje i to hipertrofirano nasilje, da film mora da bude izuzetno nasilje, i onda film nadoknađuje nedostatak nasilja iz prethodna 2 sata i kusur. I onda postaje nepotrebno nasilje. A i svodi se negde na tu dosetku, jer zapravo taj neki preokret koji tu sad postoji, to je zapravo nešto što bi moglo u okviru, na primjer, nekog filma od pola sata da se inkorporira i prikaže. Da, meni se ovo izrazito nije dopalo. Pa ti si išta dopalo? Pa ne znam, moguće da je kao... Margot Robbie. Pa ne, mislim sad Margot Robbie, Timothy Olyphant, to sve negde stoji. To su glumci koji kao postoje, pa postoje. Mi viđali smo ih i u boljim izdanjima, ali kao celina zaista. Ja mislim da kao, ajde da ne budem previše grub, meni ovo jeste razočaranje, ali ja nisam neki poklonik ovog Tarantina, naročito posle Jackie Brown. Posle Kill Billa. Posle Kill Billa, izvinjam se, da, posle Kill Billa. Tu sam negde potpuno interferentan prema Tarantinu, ali evo da zaključim, mislim da ovaj film treba da pogledaju svi koji vole ne samo ovu vrstu filma, nego cene Tarantina kao pojavu, jer on jeste veliki autor, bez obzira što su sad njegovi, u mom doživljaju filma i sveta, njegovi dometi prilično diskutabilni, on jeste veliki autor i treba da poštujemo tu činjenicu da nam je dato da budemo savremenici njegovi i da možemo da ga pratimo i da se nadamo da će onda sledeći put se vratiti na fabričke postavke, ako je to nešto uopšte i moguće, i da nećemo gledati film kao izgovor da se omažira, da se tu nešto kompilira i da se nerazumno mnogo daje oduška vlastitim fetišima, a to je, možda smo pričali, gola stopala koja su u ovom filmu, znači, prenaglašena do mere iritacije. Tako, imate, na primjer, scenu gde, ne znam, 6 para golih stopala se nalazi u jednom kadru. Mislim, zaista ono kao bombardovanje golim stopalima. Uglavnom ženskim. Da, tako da je to, pogledajte, pa ajde, vidimo se onda u komentarima ovog našeg podcasta, ako je vama bolje legao, znači vidjet ćemo da možemo i tu popričati. Što da ne? Što da ne, ali ovo definitivno ne bi bio moj izbor i mislim da nije neki od filmova koje bih ja stavio u zagradu iza Tarantinovog imena. Ali ako ćete ga gledati, gledajte ga svakako u bioskopu. I obratite pažnju, negde kada odmakne špica, ima i jedna manja scena. Da, znači taj end credit scene postoji. To je jako važno, da ne izađete pre vremena. Neće vam pasti svet na glavu, ali zbog celine to je to. Da, jedan mali poklončić na kraju. Hajde da završimo ovaj podcast nekom finijom pričom, da pričamo o jednom filmu, takođe veteranskom filmu, znači, ajde, ako ne veteranskom, da filmu iskusnog autora, bogate filmografije, veteranski film, a koji nam se
jako dopao. Ili ne jako, onda prilično. Da, u pitanju je film Boli slava, Pedra Almodovara, čuvenog španskog reditelja. I to je film koji možete pogledati i ovih dana na Zemun Festu, kojeg sam shvatio, i na ovim festivalima koji se bave evropskim filmom tokom leta koji su preostali, tako da uskoro će i u bioskope. Mi smo ga pogledali na otvaranju Međunarodnog filmskog festivala, to jest festivala evropskog filma Palić. I zaista onako bila je super jedna atmosfera, ta velika letnja pozornica je bila krcata, zaista su kao tražila karte više, jedino je više ljudi bilo na Ivaru nekoliko dana kasnije. Dobro, ali to je domaći film. Tako. To je domaći film, dobro, bez obzira, znači lep uspeh oba filma u smislu, znači publika je žela da ih gleda i imala šta i da vidi. Dobro, ali Almodovar je kapitalac, tako da mislim šta god je sa Almodovarovim filmom išlo, imenom išlo, bilo bi gledano. Jest, ali pohvala ljudima koji su pravili program u Paliću, prosto staviti Almodovara na otvaranje, onako pravi potez bio i privukao je dosta ljudi. U pitanju je film koji definitivno spada u pozno Almodovarovu fazu u svakom pogledu. Ne pričam samo i o njegovim godinama, znači on je čovjek sad već u nekim ozbiljnim godinama. Da, penzijanski. Jeste, ali u suštini ovo je neki film koji bi, ajde, ja se nadam da to neće biti slučaj, ali ako bi ovo bio poslednji Almodovarov film koji on snimio, nadamo se da neće, da ih ima još dosta. Da. U suštini radi se o jednom povlačenju neke crte. Film je izrazito autobiografski, ja nisam gledao do sada jedan Almodovarov film koji je toliko autobiografski. Dobro, njegovi svi filmovi su manje više autobiografski, čak i oni koji su bili adaptacije romana, bilo je nekih to ništa nije sporno, ali u suštini ovo ovako prilično direktno autobiografski, gde je naravno Almodovar kao pametan čovek uz Antonio Banderasa da glumi lik koji je zapravo inspirisan samim Almodovarom. Dobro, to je lepo za okruženje, budući da Almodovar, Banderas, izuzmemo ovih prvih par filmova i bio dobrim delom u tom krunskom delu karijere, kada se pravila ta pomama i ta neka mitopoetika, legenda Almodovara, kada se sve to formiralo, Banderas je bio ključni igrač. Ovo je jedan spor film, ali ne dosadan. Film koji govori o srednjim godinama, pa čak ne ni o srednjim, već poznim. Jeste. Dosta nekih onako intimnih momenata je tu iz ljubavnog života, zdravstveni problemi, odnos sa majkom, preplitanje prošlosti, sadašnjosti, Almodovarovu majku ili da kažem majku glavnog junaka u mladosti tumači Penelope Cruz, koju je uvek lepo vidjeti na velikom platnu. Da, i koja je uvek dobra, tako da. Jest, odlično. Tu je i Cecilia Roth u jednoj manjoj ulozi, isto ikonična pojava. Cecilia ili Selija? Ja mislim da je Cecilia. Dobro. Da. Proveravao sam nešto pre podcasta, tako da. Dobro, i dosta glumaca koje smo viđali ranije kod Almodovara, ali ima i neki koji su sveže pristigli i zanimljivo je da ima i glumaca koji su glumili u nekim aktualnim španskim serijama koji su prikazivane, dramskim, koji su prikazivane kod nas kao taj Grand Hotel. Da, dobro, mislim, Almodovar zaista uvek znao da odabere glumce i da osveži svoju postavu. Tako da, ovo je jedan strukturalno prilično komplikovan film, u smislu da stalno imamo to, znači klackanje, sadašnjost, prošlost, preplitanje. Da, kao što se prepliče i u ostalom i to autobiografsko i negde nešto univerzalno. Jeste, da. Ali mislim, zaista jedan onako topao film, vrlo intiman. Da, emotivan, ali i duhovit prilično. Jeste. Što si očekuje od Almodovara, znači, a u nekim filmovima je to malo gubljeno. Ima rezigniranosti dosta, koje donosi starost, to se osjeća u filmu, ali ona nije ipak preovlađujuća, što je meni jako drago i istovremeno, pored svega toga, ovo je jedna ljubavna priča. Da, ljubavna priča, ali i oda majci i oda hipohondriji, što je prilično zanimljivo. Svi oni, ja se vjerojatno među njima, koji se prepuštaju tu i tamo hipohondrije, mogu da uživaju u ovom filmu, da vide da ima neko kome je gore po tom pitanju. U produktivnom smislu tu nema nikakvih zamirki. Film počinje onako dosta interesantno, ima čak nekih animiranih momenata i tako dalje. Kasnije su toga odustalo. Dosta, da. Jeste. I možda i dobro da je tako. Onako priča se dramski ogoli i kada se sve sabari oduzme, ovo je jedan od boljih filmova koje Almodovar snimio u proteklih, recimo, 10 godina. Da, ako ćemo da gledamo, meni onog sam sa onim stewardesama i stewardima, on nema onako baš bolno loš film. Da. Mislim, Almodovar je zaista... Da, on je jedan od redkih reditelja Julija koji sem tog jednog nema ni jedan loš film u nizu, a to je zaista teško postići kada karijera se protegne na koliko
4 decenije najmanje. Ono od 80-ih snima i od 70-ih. Od početka 80-ih, ako uzmemo negde od samog početka 80-ih, da označimo to kao negde početak profesionalnih bavljenja i postojanja u tom strože gledanog kinematografskom sistemu Španije. Teško je naći autora koji ima tako jak niz, a da stvara unutar evropskog filma, bilo da je reč o festivalskim filmovima ili da je reč o filmovima koji podiraju na veću gledanost u bioskopima i Almodovar se dosta dobro snašao poslednjih godina u tom prelasku u festivalske vode, jer njegovi filmovi su mimo toga bili veliki hitovi u bioskopima, a i kada je poslednjih decenija, poslednjih 10-15 godina, kada se stvorila ta stroga podela između festivalskih filmova, tih art house filmova i filmova koji lakše komuniciraju sa brojnijom publikom u bioskopima i u nekim kasnijim videojima distribucije, on se i tu dobro snašao. Znači, on je baš i tu jedan od retkih autora koji može da publici ponudi nešto komunikativno pitko, zanimljivo, a da pritom to bude sa težinom i da to pritom i ide uz dlaku ili odgovara nečemu što je neki opšti doživljaj festivalskog, autorskog ili art house filma. Znači, ovo je art house sa dušom, znači negde naš ekvivalent tome bi bio Dnevnik mašinovođe. Znači, film koji je očigledno brušen autorski, a s druge strane transcendira i ka široj publici koja nužno ne mora da prati filmove koji su pravljeni po festivalskoj meri. Boli slava je premijerno prikazan na Cannesu, kao uostalom i Tarantino film. Doduše, za razliku od Tarantina, Boli slava je nagrađen, to jest Antonio Banderas je dobio. To je i zaslužena nagrada i mislim da sad kada je Tarantino prošao, da se vidi da se vidi da negde ta tišina koja mi je ispraćen on u Cannesu nije bila nepravedna. U svakom slučaju, ne znamo kada će film doći na redovan repertoar srpskih bioskopa, da li će to biti na jesen ili će se čekati fest pa kasnije, ali čim budete u prilici da novog Almodovara pogledajte na velikom platnu, posebno ako volite njegove filmove, nemojte nikako to da propustite. On znači ovih dana igra u Zemunu, na tom Zemun festu, bit će na festivalu u Smederevu, mislim da će biti na još nekim revijama, budući da je ovo film koji je ugodno gledati i pod otvorenim nebom. Španija je lepa, sve je tu lepo i eto da završimo ovaj podcast sa jednom pohvalnom kritikom ili pohvalnim osvrtom za jedan krupan naslov sa repertoara bioskopa i festivala. Hvala vam na pažnji. Hvala.